Ključ. Puška. Da. A da. Nema kasnije. Nema voz, stiže na vreme. Mi smo u 4 stigli. Pa pijaca sir. I onda pijaca po sir. Nije išli peške, malo šetali se, vidimo. Lep dan. Pa i mi da vidimo pravi grad, da. Ono mi je stajao na neki gradić. A? Ništa, ne daj Bože. Na poli. Meni se sviđa. Pa pola Beograda u Vojvodini. Dobro večer je do mene. Da, mada me ovaj Neša predstavio, da se ovako zvanično predstavim, što bi se reklo age before beauty. Ja sam Mary Bilić, a sad će beauty da se... Da. Svi znate. Beauty and the Beast. Ja sam Nikola Škorić, jedan od ko-autora serijala Državni posao. Dejan Ćirjaković, zamenik zamenika u samoj seriji. Fali nam Dimitrije Banjac, on je pozdravio sve, ali nije mogao da ne pričamo o... Lične prirode, da, ništa strašno, ali lične prirode. Mada je sumljivo da ti inženjeri petrohemije, on verovatno... honorarno nešto. Pa moguće. Zna se kakve su plate u Petrohemiji na Novom Sadu. Tako je, tako. Noćni čuvar. Ali mi ćemo se praviti da je, bio sprečen. Dakle, Državni posao nastao 2011. godine na televiziji Vojvodina. Nešto je nastao nego što tako dugo traje. Evo, sad ima i zvaničnu, znači to je preko 2000 epizoda. Da, 2140, 30, tako nešto. 30 nešto. To je onako potpuno impozantan broj. Ovi stand-up komičari jako vole da pomenju indijsku seriju Mala nevesta kao sinonim za nešto što traje u beskraj. A i nije loše. Međutim, oni znači nisu baš dobro informisani, nemaju pojma da je Mala nevesta u stvari malo dete u odnosu na Državni posao. Tako je, baš malo. Tako da, ja nisam tu seriju gledala, ali mislim da mi neko rekao da je ta sirota glumica indijska nešto izvršila samoubistvo. Ja se nadam da nije zbog ovog poraznog podatka da nije najduža serija, da je negde pročitala. A sad ste dobili i zvanično da ste na IMDb-u. Da. Znači, proglašeni za najseriju među 20 domaćih serija 21. veka. Hvala. Čestitke primate. Sad, interesantno je što ste se našli na prvom mestu, a verujem da na IMDb, pošto to treba da se registruje, tako dalje, da je to ipak mlađa publika. Interesantno, mislim, nisu baš penzioneri nešto stavljaju svoje glasove na IMDb. Mislim, tako da je zanimljivo da mladi ljudi uopšte znaju šta su arhivari, šta je pečat i šta je... Da, pa prate mladi, mislim, evo sad kad smo se prošetali Ninđu, sve smo se s mladima slikali. Jasno. Većinom. Srednja škola, fakultet. Fakultet i tu malo gore, tako da prate. Znači, nije tačno, da, dobro, verovatno gledaju i na internetu. Uglavnom. Verovatno nije tačno ono što svi sad iznose podatak kako mladi ljudi ne gledaju televiziju. Inicijalno možda ne gledaju onako s tatom i s mamom da sednu uveče pa da gledaju, dobro, vi ste roditelji pa znate kako to izgleda sa mladima, da li baš... Tako ne gledaju sigurno. Tako ne gledaju. Tako, pa da, ono, kao porodica se okupila uz ovaj... Kako smo mi morali, kad smo mi bili mali, to je bilo... I tišina kad je dnevnik. Tišina, tako je. Tako, tišina dok je dnevnik, da. A znamo da traje i po sat vremena, sećate? Gnevnik. Da, kad je bio gnevnik, da, nikad kraja. Znači, samo su dobra deca mogla da izdrže, da čute tako dugo. Dakle, vaš humor je specifičan, time i vaša serija, naravno, po tome, po mnogim stvarima. Pre svega, to su tri lika, jel, koja drže pažnju, evo, to je već 12 godina. Tri lika i tri zida. Tri lika, tri zida i neka familija koju oni pominju, jel, Magdu, ne znam, Miloša, tetka i... Izbroje, neki momak, izvinjavam se, neki momak je za vreme ove korone, pa valjda je bio zatočen, i onda je nabrojio koliko, 2000 likova da smo pomenuli, ili nešto, i što je najgore, tačno je napravio spisak, znači, ja kao, ja si lud, kad javljaju se ostali, kao zaboravio si ovog, zaboravio si onog, znači...
Da, da, da. Ima baš dosta izmišljenih. Da, da, da. Znači, ajde, kažite mi, koja je najpopularnija ili najpoznatija vaša replika? Šta je ono što ponavljaju? Mislim, ono što vole da vas lupe po ramenu pa da kažu kako znaju. Pa da, pa ima, pozdravite vašu mamu, vjerojatno. Šta ti dečko radiš? Šta ti dečko radiš? To su kratke te, usreću se, da prostite. Da, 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 usreću se često, da. Da, o, tako, to su, ovaj... To su biseri... Da, da, zavisi od... To je zaživjelo u narodu. To je zaživjelo u narodu, to je blisko narodu. Da, uzmi starog bolovanja. Da, to je istotno. Osvojilo, pogotovo ljude koji rade u državnom. Nešto smo pozajmili iz Sopranosa, primilo se, dao sam ti život na srebrnom poslužavniku. Da, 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 da. Čak, ima. Da, a kažete mi, kako je vaše mišljenje, pošto ste i scenaristi, vi ste svašta nešto, vi ste završili muzičku akademiju, jeste. Ste scenarista, oni kažu i komičar, i znači aktivan muzičar. Da, bio. Vi ste istoričar koji je sticam okolnosti bio profesor engleskog, yes. Tako dalje, isto tako scenarista, komičar, znači gde god treba tu ste. Tako je. Ali, kako vi procenjujete komediju i humor koji viđamo na televiziji? Mi volimo sebi da laskamo da smo duhovit narod. I sudeći po Twitteru ima duhovitih zapažanja, ali, razmišljanja u toj kratkoj formi. Ali ono što vidimo na ekranu je... Pa ja mislim da se već dugo taj humor preselio na internet u tom smislu. Mislim, i što postoji, ja ne znam, sad sam ne mogu se možda i grešim, i ne gledam toliko televiziju, ali humoristička domaća serija. Da, dugo nije bila neka kao wow za koju smo se zakačili. Mislim, to nama ide na ruku, s jedne strane, bar mi tako želimo da mislimo. Samo neko ali jednostavno nema, niti se snimaju. A dobro, u čemu je stvar? Nema scenarista ili... Ja ne znam da li nema scenarista. Naš život je urnobesno smešan. Yes. Pa mislim da je isto problem, mislim, susreo sam se jednom ili dva puta s tim, mislim da su problem formati. Znači, naša serija je prošla isključivo zato što je naš format prvo bio ono jedini takav, tada, znači nešto što traje 7 minuta, što je tada kad bi ponudio bilo koji televiziji na svetu bi rekla kao to ne može, to je bar kod nas. I, na primjer, probali su i prijatelji iz Bugarske koji su napravili isti taj državni posao na Bugarskoj i ono, koji je bio čak odličan. Bolje nego naš. Išli tamo i nudili, svi su govorili ne može ništa da zaživi što traje 7 minuta ili 10. A sad, što se tiče naših humorističkih serija, traži se format koji je preko 50 minuta, što jednostavno... Da stane u sat vremena. Da stane u sat vremena, zbog reklama, zbog ovog, zbog sponzora, zbog ovog... I jednostavno ne može, kako ti možeš nekog zabaviti 52 minuta? Znači, tu mora toliko hiljada stvari da se desi, nije za džabe, nije to niko lupio, zašto sitkom traje 24 minuta, jel toliko je... objektivno da ti razradiš jednu temu, dva zapleta i tap, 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 ćao. Ti kad moraš to da razvučeš u 52 minuta, zato su nama serije spore. Užasno je, taj humor bude tu i dobrih fazona, ali ti dok ga dočekaš, pa ovaj kaže, pa stane, pa opet, i tu se čovek umori. I onda više to nije to. To je naše subjektivno mišljenje. Pa nije, ali realno, gde imao sam u Srbiji komedije od 52 minuta? Ja to nisam nigde čuo ni vidio. Pa da. Mislim, to ne postoji. Da, da, da. Kako izgleda vaš scenaristički rad? Ono, vi sednete pa pišete... Pa ne pišemo mi zajedno. Mislim, pišemo ponekad, ali u suštini, ono, u većini slučajeva svako napiše kući ili neki predlog scenarija ili gotov scenarijo i onda sednemo i svi prolazimo kroz to. I dorađujemo, prepravljamo. Nekad se ne pojavi sa celim scenarijom, fali mi kraj, ne mogu da smislim, fali mi početak. I onda zajedno to sve prođemo i onda ga na kraju zajedno skockamo. U komentarima vas naravno hvale publika i vrlo često piše vi ste carevi i kraljevi, a još češće od toga vi ste najbolji komičari. Ali vas nije sramota da niste glumci i da glumcima otimate lebac i da ste komičari, a ostali ste sa školom i za nešto drugo? Pa nismo glumci, mi ne volimo da smo glumci. Zašto to radite u toj profesiji? Ne volimo da smo glumci, kao prvo, kod nas se nije još izdiferenciralo da kao komičar je posebno neka. Nemate ni pečat ni diplom. Tako je, nemamo. Dobro. I ja ću ga kupiti, našao sam da ima da se kupi. Našao sam da ima da se kupi, ne biti.
čuveni... Da se doplati, pa bude i medicina. Biće i pečat. Dobro. Ima i medicina. Biće na YouTube-u uskoro. Medicina kako je krenulo. Ali ima onaj Steve Harvey, jedan čuveni američki stari komičar, koji je rekao, glumac, komičar može da postane glumac, ali glumac ne može da postane komičar. Ja mislim da, da to znači. Dva faha. Da, i mi se ne trudimo, mislim, mi smo silom prilika i postali glumci, u stvari, nismo imali para da platimo prave glumce. Da, ko bi ovo glumio? Pa kao, aj, probajte vi, aj, kao, aj, mi. Kad smo već tu, što ne bi odglumili. Pa, da. A, da. Koliko ste sveta videli sa Državnim poslom? Pa dosta, sa ovom našom predstavom smo obišli, boga mi, do Vancouvera, do Vancouvera. Da, dva kontinenta. Mi smo sedam, koliko ih ima, devet. Da, pa dobro, mi smo malo lenji, ono, mislim, znaš kao, e, aj za Bili smo po Evropi, po celoj Srbiji, ja ne znam da li bi otišli u sva ta mesta po našoj zemlji. Da. U regionu smo ovamo zahvatili Republiku Srpsku, Bosna, Republika Srpska, Crna Gora. Jesu ovi u svetu još sećaju arhivara, mislim, pečata da trebaš da... Tu je dobro. Vi niste nikada primili ni jednu stranku, tako nikad. Da to ne može. Primili smo, ali smo rešili predmet. Niti ćemo. Ali je dobro sad sa ono što ovi mlađi koji ni ne znaju što je to dosta googlaju, što kažu. Jeste. Znam davno kad smo spominjali u prvih par sezona, često smo spominjali Đuro Pucar stari, tako te neke imena iz narodnih heroja. I onda je ono bilo, da, bilo je komentara, ja sam ukucao ko je Đuro Pucar stari i onda uzmu pa pretraže. Tako da smo i edukativni program. Tako je. Ispunjavamo za nacionalnu frekvenciju, za razliku od nekih. A kažete mi koliko ljudi kad vas sretnu, sem što vole da se ovaj slikaju, sa vama jeste poznati i omiljeni, koliko vole da vas zasmeju. Ljudi vole da pričaju viceve duhovitim ljudima. Pa vole, da. Da. Vole. Baš da vam to kažu. To su najteži momenti. Ne, najgore kao negde si u izlasku i u jedan ujutru nekom, nekom priđe i kaže, slušaj, imam ideju, to je najgore. I u jedan ujutru mi objašnjamo nekih 20 minuta ideju šta bi trebalo u skeču da bude. U skeču od 20 minuta. Da, znači, e, ovako, i onda ovaj dođe i onda ja kao, da. I onda ga sretaš, sledeći put kaže, jel ću te snimiti, a da, hoćemo samo. Treba vremena. Dobro, znači, bude. To dobro, radi se, zaradilo se, kupila se s automobili, pa ste išli na prvi servis. Da, to je mlađi izvorno našeg četvrtog člana i scenariste, koji se pojavio samo kao Hristo Bonev, bugarski. Prodavac Pilića. Prodavac Pilića, retko se pojavljuje, ali on je naš, kako bi rekao, neotuđivi član državnog posla. Da, s nama od početka, mislim. To je njegov bio projekat. Stvari, on je Dimitrije, su to nešto počeli, pa je na kraju mlađa preuzeo, a mi tu pomažemo, u stvari smo više ispomoć mlađenu. Dođete kad nešto proparava? Pa ne, gostujemo i pišemo i tako. Da, eto. Da. Povremeno pišemo. Da. Povremeno, da, više I to. Pomažete to je... vašem kolegi Gveru, jel? To je valjda drugi čovjek ove zemlje koji ne spava. Jel on stalno glumi? On je uvijek, da. Gveru je nevjerovatan. Ne, nevjerovatno, došao je jedno jutro, baš na snimanje prvog servisa i to nešto u 7 ujutru, da bi mi objasnio da je, ne znam, juče popodne bio u Valjevu, pa igrao u Podgorici nešto, vratio se i evo me u 7, pa moram za Beograd, ili imam snimanje. To je na dan kad nije imao da snima seriju. Da, kad nije imao puno. Kad nije imao puno posla. Znači, Gvero je fascinantno glumac, to moram da kažem. Yes. On je glumčina. Da. Tu mi nemamo šta da tražimo. I nevjerovatno kako čovjek zapamti tekst. Da, znači to... On može da ono kunta na setu i kad je njegov red samo se upali, kaže tekst, i vrhunski to izvede. Znači ipak su to neke druge veštine nego što mi imamo. Dobro, ali njegova kača je bila vaša spremačica, jel? Da, ona je naša najveća ljubav u našem glumištu, moramo to da kažemo, Tanja Pjevac. Ljubav Čvarkova i vas napustila. Nije, ona je naša. Čisti, samo se ne vidi. Jeste, redo, udala se bogato sad za grofa Sekereši, pa ne mora da radi. Da, Tanja Pjevac je, mislim, ona je u našoj stalnoj postavi glumaca, ona je Srđan Timarov i Strahinja Bojović, to su... Onako, ljudi koji su tu non-stop računamo na njih. Nije više kao, nisu gosti. Nije kao bili su, pa su gosti, pa je dosta, nego ne, kad god smislimo nešto, tu su. Odlično. Šta je
koliko ste zvezde za vašu porodicu, za vašu decu, na primjer? Ja imam decu, tinejdžere. Je li to prestalo ono tada bilo na televiziji, naravno, za sve? Ono i ne, se i ne sećaju kad niste bili na televiziji. Moje deca, ja nemam više dece ispod godišta tinejdžera, nemam više, oboje su. Dobro. I oni, apsolutno, znači, čak im nije, možda, bojim se da im nije ni jako smešno. Ali ne znam to zbog mene. Treba ukinuti džeparac. Da, ba nema veze, ja to, mislim da i nije to za, baš za tako malo decu. Tako da, da, ne znam, ne mogu da, ne, to ne mogu da procenim. Ja nisam zvezda što se toga tiče moje kuće. Voleo bih da budem, ali nisam. Znači, tolike godine, toliki uspeh, toliko trajanje, duhovite ovaj, sketch epizode, a uspeli ste da izbegnete ono, uspeli ste da izbegnete temu politike, jel tako? I uspeli ste da izbegnete psovku na koji se naša publika uvek urne bez nasmeje u bioskopu, u pozorištu. Mislim, mi smo narod koji često psuje. Jasne. Možda drugi imaju još gore psovke nego mi, ali su naše možda imamo najčešće. Te... Ali se u bioskopu uvek je urno bez i aplauz, čak ovaj, čim neki junak nešto psuje. Da, to je zicer. Ste... Ako vidiš da ti pada tenzija... Da imamo blage psovke. I nešto raspali. Imamo malo psovke, ne mogu da kažem, ali to je u duhu likova, ali nemamo nekih, da. Da, nije to ovaj, on neki keč na koji... Da. Na koji ne. Što je meni rekao jedan, kad sam ja rekao da to za psovanje, sad ću morati malo da opsujem, i sad moj lik stalno govori jebote sunce. I ja sam tu nešto pričao, kao ja rekao možda i to ne bi trebao, a ovaj meni odgovorao jeboga ti nije to neka psovka. To je. Ali da, to, a politika se provlači kroz... Ono, ne možeš izbeći, ali mi smo se uvijek trudili. Kroz neke... Da, od početka, znači, nekako je naš bio, prvo, mi imamo misiju da menjamo svet, ili mi hoćemo da zabavimo ljude, ali i to što se provlačilo su bile, nisu ličnosti, nego su pojave važne. To kod nas često ne može da se razluči, jer ti bi mogao ići dosta godina unazad i puštati naše skečeve da budu jednako aktuelni. I sad, da. Ja. I sada, i pre 70 godina, i pre 12, i pre... Tako da su to, mi uvijek kažemo, onda mentalitetski, koji se nekad naslone na aktualne događaje. A tu se negde mi dodirujemo sa nekim dnevno-političkim dešavanjima i tako. Mm-hmm. Ali kad... Znači, može se i bez, može se sa nekim... Pa, dnevnim temama i nekim pričama, jer svako od vas dođe sa nekom... Pa da, pa ja se... nekom pričom kako, šta mu se desilo. Pa da, ali više, da, više ta... Boškić kad zakasni... Tako, ali više to nekako, ta refleksija te politike u narodu, u mentalitetu, kako se to odražava na, jel da, na neka tri lika koji sede tamo negde. Više mi je to zanimljivo, ono kaže, be, si vidio šta je onaj uradio, svi smo videli šta je onaj uradio, da, da. I koliko je ovde sve blesavo i na koju ovo sve stranu ide. Ali, više mi kako to... Zanimljivije nam je, znači, kako se to odražava na tamo neke obične, najobične ljude koji... Zato, naši likovi nisu dobri, ne, daleko od ljudi koji su, eto, tako, zato to ne, su... To su onako, da, sitne kulje, mislim, suštinski. Da, da. Nisu da, oni da. Ni velike, ne znam oni da... Ali nisu baš... Oni su, ono, sitni čar, što ja mislim da nas dovelo u najgoru situaciju, sitni čar, ali, ovaj... I zajedno su samo kad su njihove te, po njima, privilegije. Tu se brišu sve i te mentalitetske granice, to Bosanac, Vojvođanin, Urbani, Dečko. Znači, tu su jesmo se brišu, oni su zajedno. Koja je plata od Čvarkova, nismo? Ne. Ne. Šta je isto? Čvarkovljava plata. Nismo ne, možda se sazna, da. Ali je znači, mnogo veća od Torbiče. Od zamene. Nego od zamene. A Boškić ne zna koliko je nikad nije digao. Pa da. Da. Mada se grade na četiri kuće, jel? Tako, pa mislim kao lagano, ne dižeš platu, živiš od, jel, od ostatka. To je tamo nešto na nekoj kartici. Da. I to je, mislim, to je jedan od kod nas se serije, čak i humorističke, zasnivaju na nekom uvek latentnom sukobu. Ljudi se vole u porodici, ali svako na svakog viče. Ako glumcima ne iskoče žila glupača dok ovaj, pričaju sa detetom, majkom, ženom, da ne kažem taštom, ovaj, onda kao nešto nije smešno. Da.
A vi ste u stvari svi imate ovaj, neki pozitivan odnos prema svoje porodici, jel? Čak i Čvarkov kojeg baba malo nervira, ali on je čini i želi da je... On se pravi da je sve okej, okay, onda ovaj, sanja kako ide s jastukom prema krevetu. Ali ja? Kao sutra sve u redu, kao moja draga baba. Da, ja imam trip za moj lik da je njemu njegova, što je oženio ženu, čerku generala JNA Zagrebčanku. I za njegov se. Najveći uspeh u životu. Da. Nema dalje. To je ono, on dalje do toga, do tog sveta nikad ne bi došao. To je malo isto nadrealno ovde. Pošto ona kao mislim, profesorica jugoslovenske književnosti koja je usto i domaćica i ne znam šta. I roda Milicu i... Da. Mislim, puno nadrealni. Mi bi sad... Te državne postoje malo ograničavajući u tom smislu, ta četiri zida. Mi volimo taj potpuni apsurd i nadrealizam. I tu je možda on malo, u odnosu na neke starije skečeve koji nisu bili vezani za tako stalne likove, da odemo u još veći apsurd. Ja bi to lično voleo. Što više apsurda, to bolje. Pa da. Kako na televiziji, tako i u životu. Jer mi imamo tu sitnica nekih, sad ima nekoliko tu sloja, sad kao pričam, književno delo. Da. Ali imamo ono što mi volimo je za neke sladokuste da ubacimo nešto što mi vole, te metal bendove, sina Dragana Torbice, onda Babina i Šilovičkino poznavanje svih živih koji su bili na vlasti pred 300 godina. Da, istorijski. A koliko se držite scenarije, koliko ubacite u toku snimanja? Pa držimo se 90% scenarija. Da. Pa nije, u suštini ta improvizacija se dešava kad čitamo, sad prođemo pet puta i sad krenemo da snimamo, jednostavno neko vidi neku nadogradnju toga da bi to bilo bolje i onda krenemo u improvizovanje, ali nas trojica sad već toliko znamo da to uopšte više ne iznenađuje. Da se čak kupate, u istom bazenu, nevelikom. Dosta malo. Uvijek je mali bazen. Ali su improvizacije... Da, ta slika na Instagramu. Znam. Improvizacije ne mogu bez pripremljenog teksta. To je koji ljudi misle da... Mislim, to je ne... Da dođeš pa će ti sinuti. Da. Hoće nekad, u jednom od 100 puta će to biti i dobro. Ali kad imaš podlogu... Ali to je podlogu... teško zato što ja to stavno, to mi je pomenuo profesor jedan... Krlež. Miloš Petrović. Ne, kao zašto džezeri kao dobro improvizuju samo kad znaju od početka do kraja ono, tu temu i tu stvar koju sviraju. Jer nikad ne možeš, ti kad krenuš da improvizuješ, moraš da znaš u šta ćeš da se vratiš. Jer ono, ta improvizacija kad bi krenula, to nema kraja. Onda bi se pogubili. Nego mi tu u nekom momentu samo iskučimo, to uradimo i vratimo se na neku repliku koja je sledeća i tako završimo skeč. Znači, to je bukvalno samo neki ispad, ono, koji je 10-15%, ajde. Morate mi otkriti gde nabavljate one havajske košulje i gde Čvarkov nabavlja one svoje outfit. Da, mi kad smo počinjali... Outfit iz 60-ih. Da, na radio televiziji. Pa na radio televiziji Vojvodine mi smo bili kao štab kanap ekipa koja su sve sami radili. Onda smo mi vadili... Čvarkovljeva dela su nađena u fundusu, to što je malo preživjelo bombardovanje. Od bombardovanja, da. Verovatno su ozračena. I tu smo uzeli te sakoje, a havajske košulje počelo... A sakoje su nosili voditelji dnevnika. Pa verovatno to, kad je počinjalo. 70. Ali, ono što je najbolje kod odela Đorđa Čvarkova, sakoa, mi kad smo njih našli, to su bili ti karirani sakoji. Što smo dočekali da se vrate u modu. I da koštaju, da, i da koštaju. Užasno, 4000 evra. Da. Znači, sad je on skroz... Pitanje je da li treba da nosi. Sad je u trendu, da. Sad je vidi se da je... A on govori da su to burdina dela koja je njemu baba. Pravilo. A vaše cvetne košulje? A tu je, ne znam kako je to počelo, ali kupio sam ja u second handu nekoliko. I to nam je tako izgledalo. Vidjeli ste da vam lepo smo. A i udobne su. Jesu, to je dosta ležarno. Juče su mi se javili preko Instagrama neki ljudi kao, ej, imam tri košulje koje sam dobio, ne znam, odakle, kao, moram ili da ih bacim ili da ih poklonim Draganu. I jako puno su nam poklonili konkretno košulja Dragana. I to su neke, jedna je sa skateboardovima, šarenim, a druga je, ne znam, sa nekim papigom. Ja sam imam novi, ovaj... A za Boškića odelo nema? Nema, moram to da... Nema velikih brojeva. Nema velikih kod. Evo veliki apel Zari da pravi veće broje. Ne bi neko dao malo...
Da, neko Hugo Boss da podeli. To se stisne, da, to se stisne. Pa ti koji imaju para, ti se stisne. Tako, zato imaju. Pa da, nismo na nacionalnim frekvencijama, onda nema oblači ih. Da, da, da. Ne znam šta je bilo, Pirosi ili nemam pojma. Prvi Maj Pirot. Ranco. Kako se zvao? Prvi Maj Pirot. Prvi Maj Pirot. Kožne tašte, kobre bane. Vi ste rođeni u Rijeci, ali došli ste u nekom tineđerskom dobu. Ali govorite na engleskom koji nije vaš. Nije, da? Nije izvorno moj. Kako, od koga ste skidali? Pa, odnosno, tata je Dalmatinac, to je vjerojatno Dalmatinska Zagora, jel? Tata je tamo Zadarsko zaleđe, Ravni Kotari. Ne govore baš tako, ali... Da, ne govore tako. Oni su baš specifični. I samo da kažem, Ravni Kotari, to je Dalmatinska Kalifornija. Najplodniji deo Dalmacije, a nije na moru. Da, to je Los Angeles. Da, Zagora gore, one su veće, to su ovce. Da, da, da. Ali mama mi je Ličanka i onda sam došao ovdje u izbjegličko odeljenje, pa se to sve smiksalo. Plus Novosadski. Ali očigledno imate sluha, ne samo što... Da. Za to imam donekle. Ne, ja diplomirao Daraljke, nego... Da, ja sam bubnjar, to nema sluha. I onda mi nije bilo teško da... A i ekavski sam pričao dugo, do skora. Ne, Nikola kako stane sa nekim zemarom, meni tako sam ga prebaci. Pa, i nastavi da priča s njim, ono jazz, ništa ima. Više ne mogu. Da, meša mi se to u glavi. Dobre, i Banjac je bosanskog porekla. On je, da. Baš onako, Pa dobro, on je rođen u Novom Sadu. Rođen je u Novom Sadu. Da, ali mu je deda... Pa mu to iščilila tek. Yes. Ne, nego deda mu je živeo u Mošorinu. I onda on taj naglasak i sve to pokupio od te ekipe koja je sedela kod dede na klupi tamo ispred kuće. I onda su, to su te priče. Nadomak Titelskog brega. Nadomak Titelskog, i to su te priče. Najviši vrh Bačke. Aha, tako, i taj naglasak i ta pred, mislim, te sve lude priče su od tih klupa tamo napolje Vojvođanskih. Da. Dosta smo, kako bi rekao, crpeli te iz... Radio televizije Vojvodine situacije. Dimitrije koji je radio onom starom misu. To su jako puno ja ubacili stvari koje su se zaista desile u tim firmama državnim. Zako da... Pogotovo ono, i čak neke stvari za koje smo mislili karikatura, da je kao ekstremna karikatura, su nam posle rekli da mi smo to uradili. Pa mislim, pre nego kad smo počeli da radimo državni posao, šalju mene pod ne... Zašto stalno treba neki papir, uvek fali neki jedan papir da nešto nije overeno, mora se predati, na primjer da bi uzeo kameru, bubicu, bilo šta. I kao moram na četvrti u filmsku da njima tamo nešto ovaj... I kucam i upadam i frajer kuva ovoliki gulaš. Na. I sad šta sad ti da snimiš? Mislim, to postoji. Da. To postoji. Ili, na primjer, veliki frižider koji se zaključava, a svako zna samo po onaj jedan broj. Jel unutra je alkohol, a zaključava se zato što portir uveče pije i onda obija po kancelarijama. I oni dođu jedan dan i ono obijeno, on je obio portir, obio kancelariju i obio frižider i napio se. Čiji je posao da čuva da neko radi nešto uzme. Znači, da. Oni zaključavaju od njega stvari. Da. Eto, pa koliko to ludo može biti? Mislim, teško je napraviti skeč o tome, ali to ovo luđe. Neko što bi u radio Novi Sad i moje drugarice ostala je, ona je novinarka, i ostala je u nekoj kancelariji telefon, novčanik, i išla je, pa je zaboravila, flaša pića nosila je neko. Samo je flaša pića nestala. Jer jako se pazi na lične stvari. Pa dokumenta, to je već. Ma ne, znači, tu, po tim državnim preduzećima je ludilo. Možda se neko pokušao da se dezinfikovao. Da, tu može, i tu stvarno samo malo čovjek tamo se ubaci malo da gleda i tu ima ono genijalnih ideja, mislim, stvari koje se ne može setiti ovako sam, mislim. Živeće vešno ovaj narod. Pa da. Ima je onaj lik što sedi na trećem spratu između, znači samo peva. Što mu nije u opisu radnog mesta? Ne znam, samo prođeš, on peva, ne, kao desi, kao ćao, i prođeš za dva sata, on isto tu, jako raspoložen. Znači, super, kao, kako si odlično, kao. I ništa, nema kancelariju, nego sedi na hodniku i peva. Eto. Dobro, to je... Pa, mislim, njemu super, mislim i nama, ovaj, zabavljaj, ne znam. Treba i to platiti, mislim. O, naravno, pa to je važno. A, da. Da li neko od vas trojice nastupa samo ili ste vi
Ne. Ja, tri amigosa i tako. Ja tajno po krajiškim večerima. Ne prijavljujete prihode. Neoporezovani prihod. Nemate ambiciju za stand-up komediju. Jo, to je jako teško, da. Da ste i scenaristi, da ste, znači, pa, to je, skoro pa glumci. Da, to je posebna umetnost. Ja stvarno mislim da ta stand-up komedija, mi se ipak krijemo iza tih likova, a ovo, mikrofon suočen si. Ne znam, sad posljednji put kad me zvao ovaj Srđan Jovanović, kao ajde dođem, i došao sam, tamo, baš hoću da, ovaj, da ga gledam, i ja imam toliko tremu kad vidim da neko sam treba da izađe, a pun lokal, i sad onako, rekao je neki fazon prvi, valjda se nije dobro ni čuli, svi ćute, ja se teo da napustim, ja bi tamo umro gore sam, nemaš šanse. Ali kasnije ister on to sjajno, da. Ali to nekako, ne znam, ja mislim, ne znam. Srđan Jovanović, da. On je jutro imao gosta koji je čutao sve vreme, koji je stand-up komičar. Eto. Reč mi pregovorio i rekao je večeras nastupam, ali ne znam, još četvora, ali ne znam ko su. I onda mu je ovaj pročito sa Srđan sa telefona. Eto. Ima je loših stand-up komičara. Mislim, možda je čovjek duhovit, ali neće da priča. Opet je to svoj kamer. Bio je u dve emisije, bio u jutarnjem programu i posle toga mentalnom razgibavanju. Mislim, možda bi je puno bilo. U istog jutra. Pa to. Mislim, nije znao ni u prvoj emisiji. A dobro, tako ja zvučim kad ustanem u šest. ja sam vodio jutarnji program. Da, a to. Ja sam imao... E, to je bio svojevrsan stand-up kad je Nikola vodio... Kratkotrajnu avanturu, pošto je neki urednik na radio televiziji Vojvodine mislio da bi ja bio dobar. Ne znam zašto. Yes. A ja jako, ovako mumlam. Mislim, a u pet ujutru mumlam. A tad je bilo, ne znam koja je bila garnitura, već i sad imali smo jednog jako plahovitog urednika koji je pisao nama na onaj prompter, idiot popularni, što ti čitaš šta ti on napiše. I i ja prvo to jutro kad sam bio, ja kažem, nešto sam na kraju rekao, ja rekao, jedva sam čekao da mi završi, tako završavam emisiju. Naravno se da vama brzo prošlo, meni nije, baš mi je bilo, ja onako iskreno. I zove mene na razgovor kod glavnog urednika, pa ne možeš tako, moraš. A tada još Šešelj bio u Hagu i kažem ja ovom tom uredniku, a da ja sutra ujutro pozdravim direktno Šešelja u emisiji u emisiji live u Hagu, pa da mi više ovo ne radimo, nemoj molim te. Ali to je trajalo mjesec dana, tako. Nije valjda mjesec dana. Pa jeste? Tako nešto. Ano, da. Što? Dok oni nisu vidjeli da ja nisam za to, mislim. Aha. I s pravom. Ja sam im normalno rekao, ali... A mi su tamo bili po ti... Znate, na ovim državnim, ja ne znam da li na RTS-u, na RTV-u, imate na određen deo uglavnom mlađih ljudi koji su na privremeno-povremenim ugovorima i oni kao nisu zaposleni. Ali to je dobro, jer ti stalno zaposlene jedan deo ne možeš da nateraš da rade, ali ove možeš, jer su oni pod prednjom otkaza, mogu lako da... Ja sam bio jedan od tih, i Dejan je bio jedan od tih, i Dimitri je bio jedan od tih. I onda su... Jeli, po tom pretnju mogli svašta da... I onda smo tako volili jutarnji, ispomagali u informativnom programu. Išto na kupusijadu u Futog. Tako je, gde smo dobili batina skoro. Za malo. E, ali baš od gore pomenutih omladine radikala. Da. Se sećaš. Omladine radikala je kuvala. Ništa, nešto, da, ono, dođi na nas, snimaj, ono, nemoj. Pa kupusijada. Išto ste im na živce. Pije se na kupusijadi, to, i pored toga što se jede to na kupusijadi. Zato što raso sve izleči sutradan. Možeš koliko hoćeš. Šta ste vi Dena radili pre nešto, ste se zaposlili u državu? Pa ništa, svirao sam. Imao sam ja neku mini karijericu, da kažem, muzičku, tako da je to ono jedno vreme išlo jako dobro i imao sam taj, imam i dan danas autorski band koji se zove Trip Cycle, i mi smo tu svirali po raznoraznim festivalima i jazz festivalima i festivalima ovako u regionu i kod nas i to je jedno vreme išlo odlično. Osvojili su prvu ili drugu nagradu na Demo Festu u Banja Luci. Pa to je demo. Da ne budemo su više skromni. Da, bravo. Tako da, bavio sam se... Bavio sam se ja ozbiljno jedno vreme, ali ne smija. To je onako... Mislim da bi se uspelo u muzici mora se bude onako nenormalno posvećen tome, a mi to nekako nismo u nekom momentu mogli i nismo izgurali na tom nivou kom je trebalo da bude. Nismo imali pjesme. Ali sad kad svirate kao Ženoga Boškić? Pa, verovatno, da, ne znam. Nisam kad sam posljednji put bio se na mojoj svirci, pre dve godine, na primjer. Mislim, nisam, sad ću, ja stalno govorim, sad ću da namestim opet
bend da sve to radi, ali ne znam, ja to ne mogu, najveći problem meni, bar kod te muzike, ja jako volim i ne mogu tome onako da priđem, da kažem, to mi je sad neki hobi, pa ćemo se naći jedan ponedeljak nekad malo svirati i idemo, to meni ne odgovara, ja se odmah tamo, ja odmah to shvatim previše ozbiljno i odmah bi ja to, znači, da se radi, da se ovde, da, ajde probamo, i odmah imam neke, ovaj, nerealne ciljeve. Ali stari sin mu dobro svira, tako da. A, dobro. Ima ko da... A jadnik, naterao sam ga sve da radi što, u čemu sam pukao, ono. Sve što sam govorio, sve što sam govorio neću nikad. Znači, trenira košarku, tu sam pukao, nisam bio nikakav. I, ovaj, i eno ga jadnik svira bubanj, šta će? Aha, dobro. Mlađeg sam pustio da živi kako želi, živi svoj život. Tipičan otac. Pa tipičan. Tipičan roditelj. Tako je. Dobro. Kakvi su, da kažem, dalje planovi sa državnim životom, sa državnim, sa... U, ne, nije loše državni život, da, to mi sviđa. Može da preraste u državni život. Da, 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 pa kažem državni službenik. Sezona 23. To je druga stvar. Da, sa državnim poslom. Pa, da traje koliko traje. Pa, ne, da. Da mu poželimo dugo život i dobro zdravlje. Hvala, nešto, hvala. Skoro sam razmišljao, trebalo bi da obrnemo, znači, da traje dok ne bude gledalaca nula. Znači, da bude od nule prve epizode do sledeće nule. Znači, još jedno 20 godina. Vidjet ćemo, nema, nema, ovaj... Ne, nikad mi nismo ni imali plan. Dok ne postavite glavni arhivar. Tako je, tako. Moj lik, dok ne postane. I tu će pući, tako firma isto. To orbica, da, ne. Da, da. Imao bio je mlađa, imao ideju da se na kraju možda otkrivamo sad, ali ne znam. Da. Pa mali smo krug, ovo se među prijateljima. Da su, u stvari, baba usvojila Čvarkova koji je Bosanac. Da to on otkrije. Ono, u nekoj poskao u dinastiji nekad. Da, da, da. Ne znam, pobiju sve na svojati. Ili da se završi kod dinastija, da. I, mislim, ne, mi imamo još, ćemo raditi sigurno, ja sad koliko će trajati, zavisi od publike, ne samo od nas. Ali mi se i dalje zabavljamo, nešto, beskrajno. Mislim, nema boljeg posla od naša. Mislim, da, ja stvarno sad, i što se mi i dalje dobro slažemo, i nama je, nekad nam je teško, ali 80% vremena nam je stvarno. Je li to ovaj utorak i dalje? Koji... Utorak, da, da. Svaki utorak snimamo, da. Svaki utorak. Da, da, svaki da. Utorak nam je radni. Pa ne, radimo između, treba to sve napisati, to nam je u stvari veći deo. Ono, utorak je egzekucija, to znači znamo šta, šta, da, kako, da. Kako. Tu smo se već svi namestili i tako. To uradimo. Jel vam reditelj izražao sve vreme sa vama? Ja, da, da, da. Ne, ne. Stojče Stoleski. Najčeg našeg Stojčeta nikad. Uključujemo i manjina iz Severnu Makedoniju. Tu dobijemo olakšicu na porez. Da, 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 znači međunarodna ekipa. Tako, tako je, tako je, tako je. Dobro. Tako da. Da li da pitamo publiku da li ima neko nešto da... Da, ovaj, digu čovjek ruka ovom stvari, gasi kameru. Kraj, pređemo na zakusku. Da. Pređemo u salon na zakusku. Pređemo u salon, sad na zakusku. Što ste želi da znate, a niste smeli da... A i mi smo sa stanom u Novom Sadu, tako da bi krenuli. Da, izvolite. No, ne znam, nije APE. Da, ono što je prva nova godina bila 2013. Gde si izgubila čerka iz prve epizode koja je završila na... Vojnoj akademiji Vorošilov u Moskvi. A dobro, tad je Čvarkov bio oženjen a, imao, i došao je Fiatom. Tako ne znam kako nam je promaklo, ali nam je promaklo. Da, da. Znanke, kapica i bam. To je suma sumarum, to će se desiti. Da, to je bio kraj predstave kad nas, naša, kad nas žena lepo baci u, kad baci kašikaru na nas. Da, kapica. Pa, da. A kad gostujete negde, koliko traje? Duže od 20 minuta, onda spojite nekoliko... Ne, ne, mi imamo predstave su posebno napisane. Da, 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 sad je predstava lepo, ono, sat i 20. Sat i, mi uvek gađamo sat i 20, ali onda se prodaje... A to se izjalovi, ja. Na dva. Jednom smo u Mladenovcu, imali smo, znači, napravili smo predstavu kao sat i
20. I onda je sve to krenulo i završili smo za jedno 2,5 sata. Da. Ja smo se smejali, pa se onda publika smeja, pa onda odemo neke, neke teme druge i tako. Ali bude, trudimo se da je sat i 20, bude sat i po, eto. Da. Predstav. Aha, to je znači... Da, evo, imamo sada, da kažem, imamo 12. 12. oktobra. U domu sindikata, u MTS dvorani, kako se zove, da. Tu, preko puta vas. E, super. Da, da. To je odlično, nešto se slabo reklamirate. Pa da, mi se inače slabo reklamiramo. Mi smo i dalje low profile. Da. Pa da. Ali vam dobro ide. Dobro, super. Dobro vam ide. Dobro, super, super. Evo sad imamo i u Novom Sadu. To koliko se može iz Novog Sada? No, sad sam ovim... Sa Sokolom. Soko se može. Brzo. Tu smo i na kaficama. Jeste došli kolima ili... Ne, vozom. Vozom došli. Znam li kartu. Ja sam parkirao kod moje babe kola, koja živi pored železničke i... Evo. Ajme. Znači, ušli ste u 22. vek. 22. vek. Nema se čovjek su 70 km. Da ovog parkinga, ne mogu. Ovako mi je lakše. Još se prošetali Niđa i ja danas. Od Prokopa. Ko kaže da je Protop, kako se zove? Daleko. Prokop daleko. Potop, koja kaže da je to daleko. Brzo smo stigli. Dobro. Ja bih vam se zahvalila. Želim vam mnogo uspeha, mnogo publike. E, hvala festivalu. Za dobre ideje ne da. Treba da vam hvala. Koji imate. E, hvala festivalu Fedis. Da, koji nas... Da budete koji nas... dalje ponos televizije Vojvodine. Hvala. I sad Superstara i Telekoma. Jel? Znači, da. Širite se u raznim pravcima. Tako je. Za i hvala festivalu Fedis koji nas od početka, znači svake godine i zove i svake godine pomene i svake godine i ponekad i nagradi i tako da hvala im puno, stvarno su ono, ljudi uvek iza nas. Lepo rečeno. Prijatno.